I veliki pozdrav svima ljudi, i u današnjoj epizodi radimo ocjenjivanje isprobavanje cigareta, epizoda 7. U današnjem klipu ocjenjujemo i isprobavamo Sobrani. Znači, evo ovako izgleda od unutra. Dobro, imamo još dve cigare ovdje. Evo, cigara ovako izgleda. Znači, lijepa je. U ovom klipu nemamo intro zato što smo promenili ime kanala, pa treba nam drugi intro. I pišite u komentari kako vam se sviđa novo ime. Hvala svima za 140 suba, idemo na 200 polako. Znači, palimo. Iskreno, po meni cigara nije jaka uopšte, ali sad sam malo bolestan pa me zezi u pluća, pa svaka cigara mi je jaka. Tako da, znači, ovaj filter je toliko masan, ali je cigara lepa, odlična. Košta 500 dinara jedno pakovanje, 20 cigara. I za sljedeći klip vidjet ću koje cigare možda budu još neke. Mislim, vjerovatno će da budu. Vi samo kucajte u komentare koje hoćete, pa ću ja da izaberem. Znači, cigara je ovako duža, 100S. Ima ukus, ima neki ukus, ali da mogu da provalim. Znači, paklica stvarno odlično napravljena. Znači, ovo Rusi proizvode, Ruska federacija, evo piše Crna Rusija, Black Rusija. Znači, paklica je stvarno odlično, ali skupo je, brate, a nije neka cigara. Ocene, evo su ima. Ocene su katrana 7, nikotina 0,7 i ugljen monoksida 9. Znači, jačina je ono, solidna, ne može da se kaže da je slaba, među jačima je, tako da kažemo. Ali ipak ja to, ne znam, nekako, kao da ne osjećam tu jačinu, ne znam zašto. Ali najviše bi se sviđa ova kombinacija crne i zlatne boje. To je toliko odlično. I lepo gori, znači. Četiri dana nije bilo klipa. Bio sam bolestan i sad sam bolestan, znači, kašalj me zeza, nos. Znači, ime kanala smo promenili zato što mislim da je tako bolje neki srpski naziv da bude, pošto ono prank show, to je bilo na prvu foru, pošto sam ja otvorio kanal tako iz sprdnje. Ja nisam planirao ono, znate, da kao ja krenem da snimam ono, ali eto, pošto sam već napravio, rekao aj da probam i ovo je odlično, znači mjesec i pol dana, 140 suba, ja sam prezadovoljan. Ima dana, jedan dan smo dobili, na primjer, za dan 17 suba. To je previše, znači, previše. Znači, ovako dobijamo dnevno, 2, 3, to je odlično. I svako ko se rije suba, neka se suba i pritisnite ono zvonce da vam stižu obaveštenja i lajkujte klip, obavezno. Znači, evo, cigara još malo ostala. Znači, dosta je veliki filter samo. I dim je odličan.
Znači, ono kad pogledaš, ajde, po meni ne vredi baš 500 dinara, ali tu je oko. Ne bi ja ispod 400 dinara to prodavao na mojoj trafici. Al trafika bankrotirala i jebi ga. Sada idemo novi biznis neki, to nije bitno sad, u nekom drugom klipu ćemo pričati o novom biznisu. Znači, intro nemamo, intro sredit ćemo za neki naredni klip. Znači, gotovo je. Sada možemo da gasimo. E da, ljudi, gašenje je znači odlično. Odlično, gasi se. Vrh, vrh. I po meni ocena je 8,5 ja. Ja bi dao za ovu cigaru. I znači za naredni klip vidjet ćemo, vi pišite u komentarima, ja ću da biram random koje ćemo cigare da isprobavamo još. I ništa ljudi, to bi bilo to za što se tiče ovog klipa i vidimo se u nekom narednom. Pozdrav!